Ovaj, da, definitivno će biti jako težak zadatak ovaj za... Naravno. I to dočekano. Naravno, ovaj... Biće težak zadatak da izaberemo, ovaj, da izaberu, neće biti za mene Ilunu sigurno, o, mi ćemo za Slobu ovaj, da ga sačuvamo. Jako bi ja volala da vidimo ovaj, njegovo to glasačko telo, ali ja mislim da bi bilo bolje da to sačuvamo za finale, pa da svi onda glasaju za Slobodana, a ne sada da se ne troše, naravno. Tako da, ovaj, to je taktika. Ili da se koristi toga? Pa 50%. Ne. Kako je bolo pokvalio, što je znaš. Tako da, ne, meni je stvarno žao mi je što, zato što ja se družim sa Janjušem, stvarno se družim i ovaj, mi uveče imamo upala pet ovaj, pijama party svaku noć. On, Ana i ja. Ovaj, on, Ana i ja, tako da ovaj, žao mi je zbog toga, žao mi je zbog Slobodana, eto, mislim, zato što mi ovaj...